Ovo će naime biti moj prvi profesionalni meč koji ću raditi u Srbiji. Do sada sam imala 7 profesionalnih mečeva i nijedan nije bio pred domaćom publikom, tako da za mene ovaj događaj ima naročitu važnost i jako mi je drago da će to biti upravo na Zlatiboru. Zahvalila bi se još i mom timu trenera. Moj glavni trener Stefan Hubert sedi pored mene, ali imam još i tim pomoćnih trenera koji su isto tako mladi, zapravo svi su mlađi od mene. To ću pomenuti na kraju kao zanimljivost. Hoću da kažem da mi je jako drago da boks ima sada budućnost u Srbiji, zato što imamo i juniorske i omladinske prvake Evrope i sveta. Eto, ja sam uzela seniorsku medalju u amaterskom boksu, a vidimo da imamo podmladak i u trenerskim kadrovima, najviše zahvaljujući nacionalnoj školi boksa, gde je Bokserski savez Srbije uložio u razvoj mladih trenera, tako da sada imamo i ko dalje da razvija ovaj sport u narednim decenijama. To mi je takođe jako bitno. Ja uvek kada boksujem svaku svoju pobedu u sebi više, pošto do sada nisam baš imala prilike da govorim pred domaćim novinarima, ali u sebi svaku pobedu posvetim mladim naraštajima koji dolaze. Pred svaki meč kada boksujem i kada pobeđujem, ja najviše mislim na svoje mlađe članove u klubu sa kojima ja radim kao trener ili pomoćni trener. To mi je najveće zadovoljstvo od ovog sporta. Još mi je drago što Bokserski savez Srbije nije ekskluzivan i da kažem, to se zove na engleskom ageism, mi još uvek nemamo tu reč na srpskom. Na srpskom ne vrši diskriminaciju na osnovu godina. Eto, ja sam na pragu 38. godine, u amaterskom boksu je po zakonu dozvoljeno da boksujem do 40. godine i mogu vam reći da niko od mene nije ništa očekivao, ali eto, Bokserski savez nije odustao od mene i ulagao je u mene kao da imam 22 i to se isplatilo.